Za sada sam ja nadležan za dom i oko organizacije svega što se to dešava gore, pošto sam ja stalno u selu. I mogu da kažem da je, mi zvanično nismo otvoreni, znači sad bit ćemo otvoreni u sledeću subotu, ali ljudi dolaze. Paklišce ove godine bila posvećena i ko dođe da dođe, svako se oduševi i svako nam, da kažem, čestita. Kako je protokol? Kad je otvaranje? Šta planirate? Protokol je, znači, deca dolaze u petak, smeštimo ih, znači, u subotu. U subotu je otvaranje, sad, još to nije utanačeno baš šta će, redosled čega, kako, šta će se dešavati. Još to nije baš utanačeno, ali to ćemo da utanačimo. Kad je svečano otvaranje, ukoliko? Pa ne znam, ja još nismo se baš dogovorili, pošteno da ti kažem, ne znam u koliko sati baš da bude, da li da bude to predveče ili da bude ja pretpodne. Koliko se sećam, Bane, čini mi se da je rekao 17 časova. E pa to je naše vreme, naše vreme kada ljudi u predveče, kad se ljudi opušte, kad hoće da prošetaju, kad hoće, e onda, znači, to tako smo i tu izložbu što smo imali prethodnu od ove naše iz sela Nene Đorđević, isto je to otvaranje bilo. Tako, i promocija filma Stara planina, i to je bilo tako u toliko sati, možda i malo i kasnije, zato što... Pretpostavljam da će i oni doći. Pa, ja se nadam, mi upućujemo svima poziv, evo i preko vaše informativne kuće, uputujemo svima koji neka se smatraju pozvani.